Da bi se neki problem rešio, neophodno je da se dovoljno poznaje. O sterilitetu kao problemu savremenog sveta sve se više i otvorenije govori, ali se ispostavlja da o vantelesnoj oplodnji nedovoljno znaju čak i mnogi lekari. Kada pričate i lekarima drugih specijalnosti koji se ne bave time, deluje kao nešto što je, da kažem, potpuna nepoznanica, nešto na čime je navučena neka zavesa, nešto što se tamo radi u laboratoriji i ostalo. Iz neznanja proizilaze i strahovi. Mislim da je najveći strah od tih ljudi jeste upravo strah od nepoznatog. To nepoznato, pa i zastrašujuće, često je vezano za hormonsku terapiju. Hormonska terapija je u 80-90% programa neophodna. Hormonske terapije su individualne i ciljane, a naučno je dokazano da nisu štetne. Ponekad mi se spavalo, ponekad mi je bilo malo vrućine, malo hladno, ali ja zapravo nisam imala nikakvu, sad da kažem, eruptivnu reakciju telesnu na sve te hormone. Među zabludama vezanim za vantelesnu oplodnju je i ona o dužini trajanja čitavog procesa. A zapravo, primanje terapije u proseku traje manje od 3 nedelje, odnosno od početka ciklusa pa do najkasnije 18. dana. Da imate faze gde je pacijent više aktivan, češće mora da dolazi, imate faze gde prima samo terapiju, a ne mora uopšte da dolazi na kontrole. Dok oni uopšte ne znaju šta je taj proces vantelesne oplodnje, šta to podrazumeva za muškarca, za ženu, kako oni treba se ponašaju, kakvi su procedure i jednostavno kakvi su ishodi tog procesa. Upravo zbog tih brojnih nepoznanica i služe konsultacije sa lekarom. U tom lekarskom savjetu morate i da se osvrnete šta? Na rizike koje postoje. Ako vi vadite slepo crevo, nema šta mu kažete 100%, ćemo izvaditi slepo crevo, to se podrazumeva. Ali ako dođe na vantelesnu oplodnju, vi uzimeći u obzir njegove godine, njegovu situaciju, razlog, uzrok, problem i tako dalje, sve skupa, vi onda njemu i kažete koji je otprilike realan procenat uspešnosti. Pa ipak, ni medicina još uvek nema odgovor na to hoće li na kraju procesa i posle uspešnog embriotransfera doći do trudnoće. Da još nije pronađeno zašto materica svoje embrione, znači, ne prihvati i zašto oni ne počnu da se razvijaju u njenoj materici. E, to je taj strah. Strah kako će se to završiti. Ohrabruje to što je proces vantelesne oplodnje značajno osavremenjen, pojednostavljen i sve uspešniji. To je jedan, da kažem, relativno jednostavan program sa puno detalja. Ginekološki i koji su i embriološki, odnosno koji se tiču biologa, ali i detalji koji se tiču samog para i njihovog ponašanja, njihovih navika. Jedino u tom, da kažem, trijasu i saradnji sva tri faktora, možemo očekivati uspeh procesa vantelesne oplodnje. Prvi korak je odluka, najvažniji faktor vreme, zato ne čekajte na prvu konsultaciju.